Šta će kopiš to? Da. Šta, šta radiš debilu? Ne. Onako. Šta? Brzo mora da bude. Ajde bro, ti već držiš u vodi. U vodi. Evo je. Ali se sprema. Molite. Kažem, nije uspelo. Srpski mentos je sranje. Gde si, Cvele, alo? Šta se sakrio tu? Dobro, kako je nasu? Kako nasu, bre, Morončina? Evo nas u... Ozbiljno, bre. Morončino, bre, u Pančevu smo, nema nigde ništa ovde oko. Ovde ne mogu te nađu ništa. Ti si debil, aj zatvore, bre, idemo, Morončina. Nemoj. Igramo igru vatrogasna kola. Znači, tebi kad je neprijatno, ti reci crveno svetlo, slobodno. Crveno svetlo. Ovako, idemo, idemo, idemo. O, slobodno. Šta? Ne, ovde crveno svetlo. Crveno svetlo. Pa vatrogasna kola ne stoji na crveno svetlo. Ali ti trebaš... Kako ste danas? Imamo pitanje za... Kako je to džak? Posledice za danas. Da. Bolju golub u ruci nego golub na grani. Kako da se parkirate besplatno u bilo kojoj zoni koju hoćete? Evo sad ću vam pokažem. Sada imamo jednu, dve... 12, ukratko ima 12. Evo ovako, znači ovako sigurno nikad nećete platiti pare. I ovako im, i ostavite im timi da pojedu ovdje. Od Kineza, pirinu s piletinom. Tako da vratit ćemo, spazimo da li imamo isti broj kazni. Ovo duvoće ti, daj stavi ispod ovih. Da, da, stavi, stavi, ajde. Ajde frađe, da vidim frađe. Gledaj kolike su jebente u vas. Mogle? To je moda. Koja je moda? Dobro su, šmekerski. Gde se uzimu? Čekaj, zašto imaš, šta ti je ovo? Zašto imaš bedž na patici? Ne. Pedofilski bedž, šta? Možeš klinke ne vidjeti ovako, vidjeti tu dole. Ne, šta pričaš ti? Trenutak istine, da li smo dobili još jednu kaznu ili uspjelo? Što me držiš, bude? Držim. Ajde, ko će da broji? Koliko ima broj? Ovdje ima 8, ovdje 4. To je 2, znači nisi dobio kaznu. Nisam dobio novo... Eto, radi, da znate, radi. Treba vam samo 12 kazni. Došlo vreme za Q&A na ovom kanalu, stiglo je mnogo pitanja, mi ćemo odabrati samo najbolje. Kako ste se upoznali? Veoma zanimljivo pitanje. E, čao, brate. Imaš ovdje cigaru, neko mi daš. Ne, to ustimo, alo si. Jo, imaš onda upalješ, mi još da upali. Ne, pušim, brate. Imaš neke pare, kilju dinara, krvu. Čovjek, pa to možda imam, šta će ti? Pa zakucka malo. Opa, evo, izvoli bro. Srećno bro. Ja sam vojn. Luka, drago, srećno. Ajde, čujemo se. Vidimo se. Šta si u horoskopu? Šta si u horoskopu? Šta si u horoskopu? Šta si u horoskopu? Blizavac. No. Ti. Ra. Kad? Kra. Koja je najzanimljivija stvar koju si radio u životu? Otvorio svoj YouTube kanal. Za koliko keša bijebu kozu? Kod strogo. 500.000 evra. Ma ne znam, zavisi od koze do koze sad. Jaje na oko ili tvrdo kuvano ili pihtije? Jaje na oko. Tvrdo kuvano. Ali mekše kuvano. Misliš od Rami Vojaž Baka? Od Rami Vojaž Baka? Pa, pošto sam ja youtuber, staću na stranu mog brata Bake Prasita na YouTube sceni i Vojaž može da puši kurac, puši ga majmune. Da li si ukrao saobraćajni znak nekad? Ukrao. Ti nije znači. Ne moš ti zvuče. Šta? Ti stavio ga u džep. Naravno, debil. Gle u kepeku šta je. Leti. Kada će vaš shit content prestati i početi prankovi? Gospodin je puklo im zadnji levi ovaj točak. Čekaj da vidim. Pa šta je bilo? A? Pukla. Šta je puklo? Pukla majstvo. Pa nije puklo. Prank, zajebam. Prank? A sam na YouTube-u? Da. Gdje snima? Evo. Gdje? Mama, na YouTube-u sam, mama. Maši. Kako dobar prank. Kako se zove kanal? At Luka Alerić. Važi, zapratiš li, brate. Subscribe-ovat ću se. Hvala. Zašto si počeo s YouTube-u? Da bi se pohranio. Ja sam gladi, daj. Tako da subscribe-ovat se, molim vas. Mene su ponudili neki par, ali... Još ništa od toga, dobro. Biće, jesmo rekli da će biti, ali sad. Za koliko stiže se do miliona? Pa ja mislim za godinu, godinu i pol. Ja kažem za 6 mjeseci. Ovo su to 24 godine.
Koliko belog se potroši za jedan vlog? I koja je vaša tajna uspeha? Mislim da ste odgovorili na jedno pitanje drugim pitanjem. Gde su ova dvojica? Gde ste bre? Ujebače. Šta je bilo? Šta? Spremali smo se za vlog. Ste se spremili? Dobro. Ostavili smo i tebi malo. Daj, ne, brate. Šta pričaš ti? Ja snimam vlog. Snimamo. Šta je, ugasi? Snimamo. Hajde! I stiglo je vreme za odjevnu špicu, tako da like, share, subscribe. Šta je pivo bre? Šta, gde si, like, share, subscribe i... Čekaj, čekaj! Uno reverse card. Fuck, šta sad?